Imam sjajnog gosta u nastavku emisije. Ako neko zna gde treba da letujete ukoliko odlučite da to bude u Srbiji, onda je to sigurno on. I zamislite, naš sledeći gost je odlučio da jednu od najatraktivnijih turističkih destinacija u svetu, Rio de Janeiro, zameni životom u Beogradu kako bi se bavio turizmom u Srbiji. A odnedavno je i naš državljanin Tiago Ferreira je naš naredni gost. Zdravo, dobrodošao. Bolje vas našao. Dobar dan. Pa daj odmah da se pohvališ, da vidimo pasoš, tu je. Nosim ga svuda sa sobom, pokazujem svima. Evo ga, crveni pasoš. Sada sam konačno, mogu da kažem da sam zvanično ono što već odavno osjećam da jesam. Dobro, evo tu je slika. Ferreira Tiago. Ime, prezime Ferreira, Tiago, ime. Imaš zanimljivu priču kada govorimo o tvom imenu i prezimenu. Morao si malo da ga zipuješ, što bi rekli, malo da ga skratiš. Jer u Brazilu što više prezimena, to bolje. Ali ovde nije to dozvoljeno. Kako ti je pravo? Kako ti je... Tiago Lopez da Cruz Ferreira. A oni su mi rekli, Tiago može samo jedno ime uz dva prezimena maksimalno. I onda su pitali bukvalno, Tiago, ko ti je draži, majka ili otac? I ona je rekao, dobro, ajde, izabrat ću. Majka se malo naljutila, ali je razumela posle. Zakon je zakon, ne može drugačije. A kad si pomenuo roditelje, šta ti kažu roditelji? Oni su mnogo ponosni, bili su presrećni kad su čuli vest, jer znaju koliko sam se zalagao. Nisu bili, trebali su u aprilu da dođu na moju svadbu. I korona. Ali korona sve poremetila, sve odloženo. U aprilu je trebalo da dođu na svadbu. Na moju svadbu, da. Znači i svadba je poremećena. Poremećena. Ljubav nije poremećena. Znači sve. I ljubav te je ovde i dovela, o tome ćemo nešto kasnije. Prvo sam htjela da te pitam šta za tebe znači državljanstvo Srbije i zašto si ga toliko želeo? Pa zato što se već odavno osjećam prvo kao Srbin. Ja od početka boravka ovde sam se toliko oduševio da sam se u ozbiljnu promociju obacio Srbije kao turističke destinacije. A šta te oduševilo toliko? Vi kao narod na prvom mestu, što ste tako gostoljubivi, što ste tako otvoreni prema svima, a sa druge strane po svetu imate onako lošu sliku. Meni je od tada postala životna misija da promenim to, odnosno način na koji ljudi doživljavaju Srbe i Srbiju. Kako nas doživljavaju? Šta si ti, čemu si ti svedočio? Tebe je ljubav dovela u Srbiju pre 10 godina, ali tako? Jeste, pa pazi, oni koji su bili ovde vas doživljavaju na sjajan način. Znači, otkriju kakvi ste u stvari, kako ste dobri, kako ste srčani, topli, dragi, ali ovi koji nisu nikad bili možda imaju neke predrasude. Pa neki kažu da, eto, to su opasni ljudi, to su, možda nose puške po ulicama. Kad sam se vratio od prvog putovanja po Srbiji, pitali su me, Tiago, si video ratne tenkove po ulicama? Kako si preživeo, jel? Teže preživeti u Riju jedan dan nego u Beogradu. I dobro, kako se sećaš sad tog prvog kontakta sa Srbima, sa Srbijom, sa našim građanima? To je bilo možda najveće iznenađenje u mom životu. Stvarno, pošto nisam znao šta da očekujem, a onda dođem ovde i svi me tako lepo dočekate i tretirate od početka do kraja. I onda sam toliko toga lepog video da nisam znao šta da radim. Vratio sam se u Rio, ali srce mi je ostalo ovde i stvarno od tada, što kažem, osjećam se da je moja misija da promenim način na koji ljudi doživljavaju. Kaži mi, fantastično govoriš srpski jezik. Koliko vremena ti je trebalo da ga savladaš, da tako perfektno pričaš? Pa pazi, ja učim svakog dana po nešto, ne znam perfektno, ali dobro, za 2 godine sam mogao da komuniciram i danas mogu da se hvalim da i nekim drugim Brazilcima pomažem u učenju srpskog, jer mislim da to treba se širi, to znanje kad se dobije treba uvek da se širi. Ovako, čula sam da znaš da pišeš ćirilicom. Znam. Ali ja prosto ne mogu to da poverujem i spremila sam ti zadatak, evo ti tabla, tu imaš... Evo onda. Flomaster, hajde da proverimo. Šta ćeš, ajde napiši jednu rečenicu zašto voliš Srbiju u jednoj rečenici. Eto ovako. Nemoj da brzaš polako, ja to moram... Evo. Dobro. Ovako. Srbija je predivna zemlja. Fantastično.
Ja isključivo na ćirilici pišem, to je meni bogatstvo jezika i uvek mi je bilo interesantnije da pišem na ćirilici. Danas neki ljudi prebacuju na ćirilicu iz poštovanja prema meni, eto, verovali ili ne. Tako da se nadam da će i gledalci da se inspirišu. Imam još jedan zadatak. Napiši grožđe. Grožđe. Ajde. Da vidimo ako to sad pola. Evo, grožđe. Svaka ti čast. Fantastično. Hajde da nastavimo ovaj zanimljiv razgovor. Pa zaista sjajno. Čula sam ti pišeš i SMS poruke ćirilicom. Znači, eto, nije lažna priča, sad sam dokazao. Pišem i na Facebooku i Instagramu. Svaka moja objava je na ćirilici i ko mi piše na WhatsAppu, na SMS-u, sve ćirilice. Dobro, sad da se vratimo na ljubav. Ljubav te je dovela, ta priča se završila, ali tako? Jeste, ta prva, jeste. A sada? Ali nastala je... Ova svadba što je poremetila korona... Dobro, to je druga ljubav koja traje već 4 godine, tako da već solidna ljubav i to što je poremetila korona je učinilo da se ja premestim privremeno iz Beograda u Tazbinu, odnosno u Prijepolju i zavoleo sam taj kraj mnogo i prihvatili su me i tast i tašta. Ja sam tamo, danas mogu da se hvalim da imam bolje tretman čak i od njihove ćerke, odnosno moje verenice, tako da biti zet u Srbiji je odlično. Odlično, pa to sam htjela te pitam kakav imaš odnos sa taštom, to obično... Ne, super odnos. I stvarno ja nemam zamerke, samo što me malo goji kad sam tamo, ja za 2 mjeseca... Ili prosto znaš da drugačije ni ne smeš da kažeš. To sam naučio, pa dobro, ne može da se kaže, ali iskreno kažem, stvarno jedina zamerka tamo što me toliko daje da jedem, da ja ne znam šta ću... To je bilo moje. Ti si potpuno si pronikao u naš mentalitet. Šta sprema tašta najbolje? Šta voliš da jedeš? Ja tamo mnogo volim da jedem jedan lokalni specijalitet, zove se heldopita. Kako heldopita? Heldopita, oni zovu heldopita. Znači, to je prijepoljski naglasak, što polako već i usvajam. I tu ima nekih isto neke pite, zeljanik, neki koji se zove A si naučio možda nešto ti da spremiš od naših jela? Ja sad se trudim, pošto ima isto još jedan specijalitet, zove se kačamak, koji kažu da je jako težak za spremanje, a ja sam već rekao da ću u skorijem vreme da naučim da spremam dobar kačamak prijepoljski. Pa ti znaš da za kačamak ne postoji recept. To koga god da pitaš ko zna da ga sprema, kažu malo sipaš ovo, malo mešaš, pa ovo. Nema precizne gramaže. Pa možda tako bude i lakše onda. Pa dobro, vidjet ćemo. Ne zna se da li je dobro ili loše. Kaži mi, kako provodiš vreme, želiš da se baviš turizmom, baviš se turizmom u Srbiji, na koji način? Pa eto, već 8 godina organizujemo putovanja, izlete, pogotovo za mlade. Uglavnom na planine, u neka mesta gde je priroda bogata, gde ima jezera, gde ima staza za pešačenja. Mi smo shvatili da ljudima, pogotovo mladima, danas potreban taj aktivan odmor, taj beg iz grada, iz gužve. Šta preporučaš sada u vreme kada svi apeluju na to da se provede leto u Srbiji, da se što bolje upozna zemlja u kojoj živimo, a mnogi baš nisu videli ni pola. Pa evo sad je trenutak. Šta bi ti ovako preporučio? 2 mesta za letovanje u Srbiji koji su po mom mišljenju neverovatna je taj deo oko Tare, jezera Peručca i Bajine Bašte. Dobro. Drina je tu prelepa, jezero Peručac za kupanje takođe, a Tara, tamo priroda najbogatija. A s druge strane zemlje imamo Golubac, tamo gdje je Dunav najširi, odlična kupališta, tu je blizu Srebrno jezero, još malo pa idemo do Donjeg Milanovca. To je jedan deo prelep gdje je Đerdap, bogata priroda, za kupanje, za provod u prirodi je sjajan. Često objavljaš prelepe fotografije svih predela koje obilaziš. Kako dolaziš do podataka o mestima za koje retko ko zna? Pa eto, turizam se najbolje uči nogama. Znači, što se više krećemo, to više učimo i koliko god da sam već putovao, uvek postoje neki kutak negde skriven. Recimo, pre neki dan sam otkrio, dok sam bio u Prijepolju, u selu Hrta se zove, jedno grčko groblje iz 14. veka za koje čak ni Prijepoljci ne znaju. Mislim, retko ko zna za to. Jedino arheolozi. I stvarno to izgleda fenomenalno. U sred priroda vidimo tamo neke
grobnice, kamene grobice, ovako sa nekim crtežima. Stvarno fantastično. A to što ljudi znaju onda i prate moj rad, oni javljaju isto i daju predloge. Ajde, dođi ovdje, posjeti ovo, posjeti ono. I tako ja najbolje otkrivam ta neka mesta. Pa ti bi mogao da napišeš i vodič, knjigu. Jesi razmišljao o tome? Pa mogo bi možda jednog dana... Već si dovoljno dugo u Srbiji. Pa dobro, ali smatram da sam tek počeo, Bojana, iskreno da vam kažem, koliko god da već ima neko iskustvo, toliko sam toga uradio, ovo je tek moj početak. Vidjet ćemo za 5-10 godina možda o tome ćemo razmišljati. Mogu ti reći da osim što je pandemija odložila tvoje venčanje, nije nešto posebno uticala na tebe? Kako mislim? Pa lepo vidim, radiš, obilaziš Srbiju, dobio si pasoš. Dobro, izbegavam ovako lične kontakte previše, uvek poštujem preporuke. Ja stvarno vodim računa, pratim vesti ne samo iz Srbije, već i iz Brazila, gde je situacija malo gora. Tamo imamo, eto, preko 1 milion zaraženih, 50.000 već preminulih, tako da imam rodbinu u Rio de Janeiru, koje je jedno veliko žarište, pored São Paula, a moji roditelji su sva sreća na selu, sačuvani, ali ovi koji su u gradu se čuvaju kako mogu, mislim. Kada se sve ovo jednom završi, a nadam se da hoće, da će se sve ovo jednoga dana zvati juče i to što pre. Ko će prvi, da li ćeš ti prvi sa suprugom kod tvojih ili će oni u Srbiju? Ja se nadam... Razmišljali o tome? Nadam se da će oni konačno moći da dođu prvi put u Srbiju, jer nikad nisu bili, a jedva čekaju da vide gde to živi njihov sin već toliko dugo. Trebali su da dođu u aprilu za svadbu, ali eto, zbog svega nije se desilo. Pa eto, ja jedva čekam da putujem sa njima po Srbiji, da oni konačno shvataju šta je ovo, šta je Srbija i šta sve ima ovdje, što sam ja toliko očaran Srbijom. Hvala ti mnogo što utičeš na to kako nas vide u svetu, što si tako divan ambasador naše zemlje i nadam se da ćeš, da zapravo imaš samo i lepe stvari da predstaviš o nama i da nekako uspemo malo po malo pa da promenimo tu sliku, tu predrasudu koju ljudi imaju. To poenta, korak po korak, malo po malo. Loše stvari postoje, ali mi treba da se okrenemo ka pozitivnim stvarima i da razmišljamo o njima. I onda će sve da bude bolje. Da, to si jednom mi rekao da život u Srbiji nije savršen, ali je odličan. Pa jeste. Mislim, zavisi kuda gledamo. Da li ćemo se fokusirati na loše ili na dobro. Ja sam odlučio da se fokusiram na dobre stvari i zato oko mene se dobre stvari dešavaju. Širim pozitivne energije, pozitivne vrednosti i to onda sve bude jedan veliki pozitivan krug. Unosi sjajnu energiju u našu emisiju. Hvala ti još jednom što si bio naš gost danas. Hvala puno, Bojana.